naši, dobrodošli na naš novi video. Danas se opet družimo sa Konzumom Ekspresom. Evo da ćete vidjeti vrećicu. Evo ga. A u vrećici imamo sljedeće. Ovaj put jako dobro neko složio vrećicu. Prvo to imamo. Zašto smo dobili megle, nisam ni ručio, dobro. Ajme, možda čak i jesam, mislim da nije slučan. Imamo tikvice. Ne bi moja draga mislila da su krasavci. Imamo stoku, jer nije bilo normalna stupa. Imamo jedna lijepa jaja. 25.6. moramo potrošiti taman kad budemo putovali na more. To ćemo ih već ćemo danas ćemo pola stumbu. Imamo još, evo svi ne gledaju, još jedan tost, evo ga. Ajde, čak možeš i otvoriti ako ga možeš otvoriti. Imamo paradajz, to imamo. Imamo jedno mljeveno meso. Sladoled jedan, dobro. Imamo krušne mrvice, 2 komada. Za mog sina sličice, ali to su sad nešto opet novo imaju. I evo, kad budemo imali želju za raditi tost, imamo sir. I naravno brećice. A sad samo da ponovimo kaj imamo. Imamo jedan krv bagetin, klasik, koji se spomni operu. Da. Dva pakirenja tosta. Evo, da pokažem na kameru. Ne, Ivane, sve bačeš na pod, nemoj. Ne bačeš, Ivane, to. Gao je damer sir. Jedan sladoled. Još jedan je damer, mislim da je. Da, imamo mljeveno meso, paradajz. Tikvice i jajce. I ovo je to. A da naš idući video, lijepo nas se pretplatite na naš YouTube kanal. Ivane, ajde, molim te. A mi se vidimo u idućem videu. A da tada, lijep pozdrav.